ja bih možda opet konturisala Gronik čisto zbog, ali po, sada po Vjerici na školi. Da. Pošto vidiš kako Vjerica zapravo za ovu potrebu morat ću stavim naučare, pošto nisu išli daleko. Znači, prvo... Šiške si napravila. Da, ali sada evo vidiš i usta na dole, znači... Ako mi dozvoriš, s obzirom da sam ja labijalni ekspert, ovaj, možda bi ti malo doterala taj... Nikakav problem. Jesi stavila vazelin pre yes, toga? Jesam, absolutno, naravno. Da vazelina, to vam ne. Šta je ovo bilo? Topolska 18. Ovo su bore mudrice. To kad tako imaš spušteno dole, znači da si zabrinut. I kad mrziš Hrvate. I kad, da. Bore Hrvatice. Bore Hrvatice. Četničke bore, tako zvane. Čekaj, to sad malo. Bore. E, one ti daju još 2 minuta na repliku. 2 minuta na repliku u skupštini. Svaka čast. Da se osenči. Čime bi ste i to senčila? Pa malo da dobije taj, kako bih rekla. Još pitaš. Jo, izvinjavam se, ja sam mislila. Labijalni ekspert. Je pred tobom. Vidiš što četkice ima. Topolska 18. Jesi zabrinuta, Bojana? Ne, baš. E, na što ću stvari reći? Zabrinuta sam za Vojvodu sad. Za Vojvodu, to da. To je voja šešelj. Pevaj mi, Milice. To je voja šešelj. To samo znam. To je išlo, a nas mi išlo kombi radikala i pevaj to. Bože pravde. A vidiš, ona kao da ima entitet za sebe ovdje. Počevši... E, ali lič malo kod rimo, a? Da, da, da. Viš da lič, da, da, dobro je. Ispada. Treba i ovo... Malo oči treba da istakneš isto. I ja mislim da treba... Naočare isto. Treba, ne, ne, moram samo zbog runika, to mi je jako bitno da ga iskonturišem kako treba. To i oči moraš malo da spustiš ovdje i ono... Da, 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 definitivno. To. E, sad malo, sad malo gronik, onako kako smo to ustanovili, znači... Kako smo učili? Aha. Ajmo. Kako smo učili, znači... Uzmemo ovu četku... Koju smo kupili isključivo ovdje da bismo bili... Da bismo se šminkali u Vjericu Radetu. Da bismo se šminkali u Vjericu Radetu. Znači, šta je, highlightovano je ovo ovdje, jel' tako? Da. Jeste. E, baš dobro. Trebate neki, ovaj, neki karmin, ruž, boja mesa. I ovaj ovdje gronik deo, znači najizraženiji, evo on je isto highlightova. Boja, ne znam da ćeš me mrzati posle ovoga, ali mislim da ovaj ruž idealno ne, za... Ne, neću, ne, apsolutno, znači bitno je da budemo što precizniji. Tako je. Volim kad se rađuješ. Ja mislim da ovo... Šta mislite o Joci i Miđi? Druže, kako je to pitanje? Pa Joca i Miđa... Ono, najjače likovi, bukvalno. Sklekovi i... Da, samo šminka i sklekovi, to smo rekli, znači... Ono... Davić, brate, life coach, kataš. Mislim, pa kao šta mislim o njima, bili smo im... Mi gosti u emisiji jednom, bili su oni kod nas, Gari, ono, bukvalno... 100 puta. Da, to su naša braća. Ne moramo da mislimo. Ne moramo da mislimo, zato što mi zapravo, oni su nama stalno mislimo jer se mi volimo. Da. E, tako. Mi ne mislimo, još... nama se javlja. Sljedeće pitanje, sljedeće pitanje! E, tako, e sad... Sljedeće pitanje! Pljunula sam te. E sad, idemo u ovaj drugi deo. Ajmo znači, dalje. Izražavam... Zapravo, viš kako ono, ovo, znači... Ja ću samo da ti nešto, da se pripremim da ti oči... Daj ovo jednu četkicu koja može da pokrije ovo... Ove oči. Ove oči? Tvoje oči, tvoje oči... Može progone mi ova četkica? Me, progone me, tvoje oči, tvoja šeše... Tvoja šeše... Progoni me, progoni me. Brate, on je lep, Gronik, sad pogledaj ovo, o la la. Gronik ko da nije, brate, baš je on. Za Aleksu Vulovića, nije Aleksu Vulović, Aleksa Vujović, broj 20, znači da, to je vaš budući gradonačelnik. Vujević, Vujović u stvari. Evo sada, znači dobije prvu donaciju za Alien Center u Beogradu, molim vas, znači priča je totalno ozbiljna. Neću ovo za konturisanje, Lidija, nego mi treba ovo da istaknem oči. To sam ti dala za kapke.
Za kapke ovo? Pa brate, kako si je kapke ovo? Kornjače šminkaš ovim, brate. Gušterske kapke za treći kapak. Gušterske kapke, ono, šta je ovo, brate? Na treći kapak isključio. Znači, ovo je veličine mog oka. Evo ova. E, može. Molim, roze. Treba mi neka... Ja mislim da je ovo jedan najlepši groni... Evo vidite, znači kad uradim ovo, to je tačno ta vjericin moment, znači samo malo još... Samo, moraš ovako da kreneš da kažeš nešto... Če? Učitija! Četnik! Četnički vojvoda! Četnički vojvoda! Viš kako? Četnički vojvoda! Kako moram da upremi okolica? Četnički vojvoda! Viš kako bi se isto formira ko vjerici, ne očekaj. Pa da. Ono tu izgovara slovo Č. Evo, ovo isto, potpuno. Če. I ja mislim da će posle ovog hashtag Billy Gigu da pređe u Billy Gulu. Billy Vjericu. Billy Vjericu. Billy Vjericu, e tako. I šta smo sad rekli, znači oči su ostale u principu. E, ja ću da dovršim to. Ajde, ja ću ti pomažem desno oko vam. Da, ti... Treba nam ovako, možu malo šljokica dodati posle. Šljokica na Vjericu. Pa... Ode sam. Evo, ima ovako. Ove dve nijanse, znači ova kafena ovde. Kafena? U boji vjericinih podrčnjaka. Moraš onako. Te neprospavane noći dok je maštalo o velikoj Srbiji. I neprospavane noći dok je Šešelj bio u Hagu. Znači to je sve skupljeno u tim bojama. Ona i Jadranka zajedno smišljaju strategiju kako vrate voju iz Haga. Vi tačno možete vidjeti umor u očima te žene, mislim, ja ni najmanje se njoj ne podsmijevam. Mislim, ne podsmijevam uopšte. Kome se još ne podsmijevam? Lidi Vukićević uopšte. Lidi, ne, baš naproti, brate, se uopšte ne podsmijevam. Lidi, baš car. Lidi, zove nas posle emisije, vodimo te na palačinku. Na biličinku. Na biličinku. Moram malo da pojačam ove. Mirica, ako pojeru da mi se pale džamije od ove šminke, šta ćemo odmah? Bojan, ja ću te vezati odmah, brate. Pa žolom za Hrtkovce idemo da proterujemo. Ne, brate, ideš odmah u gay bar na jednu ono restart. Na restart? O, okej. Ni resetuj, šta? Odmah te vodim da... Da se to, brate, izbalansira. Malo umora. Kako umor da nacrtam? Imaš sada? Moram... Ne, imam sada, moram da napišem ovdje umor. Umor. Ne reci dva put. Napiši mi, molim te mi, dodaj umora malo. Štitnjača vrišti. Hashimoto radite. Hashimoto. Jebate, sjebamo se s bolesnom ženom. Sramno je bilo. Sad rekli da se ne podsmijemo, ajde li. Ali samo ne jednom oku, drugim okom budno gleda na neprijatelje. Da, neću samo copy-paste ovako. Drugim okom budno gleda na neprijatelje. Da. Što si sad tu dva put rekao? Prelepo. Znači, znaš kako morati ovo dodati ovdje, razumeš to? Možeš, da. Spušti mi oko, spušti mi oko. Da, joj, ti suzi mi oko. Suzi mi oko. A ja se inače zovem suzi mi oko. Evo bi malo dodala, ali ona tu ima, znači, recimo, jedan... Pa drugi, to je. Znaš šta si zaboravila, brati, ovdje su imao obraza. Ona ima obraza? Ima obraza, bre! Ajde, highlightu mi obraz taj četnički. E, bre, pa radikali imaju obraza, nisu oni dveri da se ulaze, sad dosta je bilo u koaliciju. Tako je. A mi ovdje, znači smo u sedištu sa najviše obraza ovdje zapravo. Je li tako? To mislim svakako. E, baš smo bez obraza. E, baš smo. Evo, recimo, ja mislim da je ovo... Totalno jedan Vjerica Radeta luk. Molim ti, približi se. Evo, ako možete primetite, znači to su ti podočnici. Spusti malo oči, malo napravi to tu. Četnik. Četnik. Čekaj, na koju sam? Evo, ista sam, bošte, evo ista. Ja, ista sam. Četnik. Koliko može nek print screen, nek nam pošle četnik. Četnik, print screen. Eto. Identično. Identično, savršeno.